No, bilo je svega i svačega. Mislim, ja sam da pričam anegdote. Ajde, pa to ćemo! Pa bolam debel, kaj! Hoćeš neku baš ono bez cenzure? Baš hoćemo anegdotu neku. Ima ih mnogo. Ajde, ajde, seti se neki. Pa vidi ovako, pre nekih, ja mislim, 8-9 godina, kada je onaj veliki sneg bio. Trebao sam na jedno mesto da odim da preuzdem jednu babu da je vozim gore prema Zlatiboru. To je ono bilo sneg metarski na lancima, sve katastrofa. A imam ugovor s jednom garnetom kućom. S jednom? S jednom garnetološkom kućom koja me šalje, znači kad negde preminu, vozim ih na svoje rodno mesto i to. Tek sam počinio, znači ne znam koje je to bilo, 2010-2011. I kaže, jedino što ćeš morati da uradiš, kaže, dugo ćeš da putuješ loše ovamo, namo. Možeš da pojedeš njenog nekog rođaka. Lik moje godište, on je sve u auto počeo da se trese, što nisu bili ono testirani automobili, znaš. Nego jednostavno sanduk iza tebe, svi iza tebe. Vozimo se mi po mraku, u toj kapeli rade dve prelepe medicinske sestre. Ja ih zovem vad radnog vremena. Rekao, jel možete da mi spremite sve to, ja ću malo kasnije dođem, rekao, kupit ću čokoladu, častiću, kaže Veličko, nema problema za tebe. Stižem ja tamo, kažemo momku, rekao, ajde, zađi sa mnom, ovo kaže, ja ne smem da uđem u kapelu. Pa dobro, ko stani u kolima? Kaže, ne smijem ni u kolima. Pa dobro, brate, na minus 10 šete i po parkingu, šta ti radi? I sad ja s njima popijem kapiću. Čekaj, plaši se zato što je unutra... Ovdje sprazan kovčin, da. I sad ja ulazim u kapelu, skubašem i one kafu, volim da se našalim s njima, tu smo isti godine, izuzetno su lepe devojke. I kaže, ajde da završim ovo, kaže, mi će da idemo kući, ti imaš dosta da putuješ, pale svetla, bap, bap, tri pokojnika, jedan stoji uspav. Šta? Ja ulazim ovako, gledam. Ma čekaj, rekao, moj je rekao da je onaj portir, da su bacili čaša preko njega, skočit će na mene, rekao, ili ću ga nakutiram, ili ću se šlogiram, treće ne. Ili neka skrivi na kamera. Kaže, ljudi, nemoj me zezati, rekao, evo već je koliko sati. Nemoj, kaže, Veličko, ozbiljno, kaže, čemu se radi? Daj mi ona otpusnu listu, baba imala neku bolest kičmi, ona je 20 godina išla povijena. I oni, bab, čaša, baba ovako sedi. Nju treba da voziš. Šta da radi, majko? Šta da radi, majko moja? Kiropraktičar još. Pa mora da bude... Pretisneš babu na leđima, ona podigne noge. Noge, ona se sprava. Ako ja jedino na krovnu stanju. Jaj, brate, mili. Kaže ove, kaže... Kakav vica! Ko stolite od zubara od nas? U pola 9 ujutro, znači, izvini, molim. Pa za dobro jutro. Da, da. I šta se desi? Kaže ove, pa kaj malo da uhvatiš ti za ruke, jak si, kaže, trenirao si kickboksa, mi malo ono, pa da uspijem da spravim. Kao, ljudi, ne zlomim kič, mogu da spavam posle, gde ću rekao to da radim, ne padim napad. Međutim, pošto sam ja klikeraš, imala neki mantil, evo buče mantil, bap, ono, popreko mantila i stiple. Pa nogi u zavu. Radiš, brate. Stipleš preko mantila, brate, kao za praćku, šta da radiš drugo? Nužda zakon menja. Sa hilti. Ako buš lice. Čekaj, brate. Avo, vatri, moguće, gde si ti sad? Sve će to da bude u seriji. Stiplo si babu, brate. Ne, kroz garderobu, normalno. I... Nategnem ja tamo ono koliko da može stoji stavio. Nemoj govoriti, nategnem ja. Pa ne znam koji drugi izlaz mogu da iskoristiti. I zaklopim poklopac, ubacamo joj auto i krenemo da se vozimo i čuje se poklopac, ono kao ovaj, ono to je jazi zvuk u kolima. I ovaj pored mene, ej Veličko, šta ti, ja ono ugašam se. Nešto sam čuo, a ja znam šta će se desi. Ma ništa, rekao, brate, ti se plašljiv, repusti, rekao, kakvi, nema veze s mozgom. Opet mi krećemo i on vrp. I vidim njega, on se okređi, ono, šta ti? Kaže, otvorila se četiri prsta. Pa nije, rekao, ona trudna, idiote, daj više gledaj pravo, nemoj da koncentrišaš, sneg poginuće mu, rekao, negdje. U tom momentu izleće mi kamion, ja da ukočim po onom snegu, uhvati me bankina. Ba, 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 pa u tom momentu, znači, pada kovčeg, baba izleće, nama zavrat ovam. Ja je gurnem, ovaj otvori vrat i izleti iz kola. Stao sam možda posle 20 metra. Ja izlazim iz automobila, pogledam, on popasao detelin, uvadi sneg iz usta, izgubio glas. Dođi bre ovamo, rekao, no, kako ja prema njemu, on beži od mene. Šta ću, rekao, sad na sreć okotinog brda da radi, majko moje. Gledam da će neko da ne iđe, lepo baterijsku lampu izvučem, ona se uspravila, što je najcrnije. Šta sad, ja opet vratim kako koji auto... Stopiram i stajam beograđan i neki beše crni Mercedes, be mene se kao, sine, jel ima neki problem? A rekao, brate, sa ovim pridrži baterijsku lampu, da ja časno odradim, sam uzmem mi se ruke. I kako ja njemu dadao lampu, kako sam ja podigao zadnji deo i počeo da izvlačim, samo sam vidio lampu, ode u vis i on pade u nespes. Ja umiva i njega. I ti kao, op, evo još ti njega, ti njega spako. Sad on pobeže, ostao ja sam. Šta sam uradio, kako, ne znam, pa dok sam onog ubedio da sedne u auto i odvezem u to mesto.
I posle dva dana ljudi dolaze u lokali i kako me gledaju, počinju da se smeju, došli da plate. Kaže, a si ti Štuco? Nisam, rekao, što? Kaže, pominjao ti jedan deda kad mu došao glas i familiji, i oci, i majko. Što, bre? Kako se je ono utiplo ovo? Sad, to je mesto urbano, znaš, dve, tri kuće, pa nema 10 kilometara, pa opet, ono. Mi smo je ostavili. I ostavili su nekog čiču da je sam čuva. On je cepno dve, tri rakije, zadremo i ono među vremenu se ponovo uspravi. I valjda, kad je on otvore oči, ne pogleda u nju, ona sedi. On čoveče, izleti umjesto na izlazna vrata. Za tiplo babu, brate.